Dobar dan, dobro večer, dragi slušalci i gledalci. Ovo je podcast, šesta lična podcast o košarci koji možete pratiti na YouTube-u, na Mondo portalu i na SoundCloud-u. Danas ćemo razgovarati o jednom velikom povratku srpske i jugoslovenske košarke koji se desio sredinom 90-ih, kada je naša zemlja izašla iz sankcije i počela ponovo da radi ono što rade najbolje, to je osvajanje medalja svih vrsta na reprezentativnom planu. I kao gost bit će jedan od članova te ove generacije, pola čovjek, pola trojka iz kornera, Miroslav Berić. Mićo, hvala ti na dolasku. Dobar dan. Sa ovakvim ili bolje vas našao. sa ovakvim predstavljanjem ne možeš ni ti puno da kažeš generalno. Ja. Mićo, ti si nekako ovako idealan sagovornik, zato što si, pravo ti kažem, tebe onako bukvalno cela situacija sa građanskim ratom i sankcijama te je presekla, taman kad si ono sazrevo i postoji igrač u internacionalnim okvirima. Bio si član Partizana, u to vreme prvaka Evrope, nisi mogao da braniš evropsku titulu, dve, tri sezone ste igrali ono na suvo, što bi se reklo, i nisi imao priliku da budeš član reprezentacije. Ajde prvo da počnemo od Partizana. Ti nisi bio u Istanbulu, ako se... Bio sam član Partizana, te sezone sam odlučio da igram na dvojnu licencu da bi imao minutažu. Nisam želeo da sedim na klupi, a i tad je bio već formiran tim i tačno se znalo igrači koji će igrati i eventualno to je postojala šansa da igraš onih završnih 2-3 minuta na 20-30 razlike. Nikad se time nisam opterećivao da mašem peškirom i ono da sedim na klupi. To iskoristio sam, iako ta sezona trebala je da bude još bolja po tom pitanju dvojne licence, međutim, tako je ispalo. Igrao se za Profi Colors. Da, i pre toga, odnosno početak je bio Kolubara Lazarevac. Da se vratim godinu dana kako je to išlo, 90. sam ušao u prvi tim Partizana. Da. Zadnja sezona Hale Sportova i tada u tom periodu zadnja sezona Duletova na klupi Partizana nakon povratka, pre povratka 2001. 90. To je znači sezona 90-91. Sam ušao u prvi tim, da kažem, sa 17 godina, a ja sam već bio sa svojim nekadašnjim trenerom iz generacije, znači pioniri, kadeti, juniori, dogovorio da igram na dvojnu licencu za košarkaško Ušće. To je bila jedinstvena srpska liga, treća liga, znači koja je bila izuzetno jaka liga, gde su igrali veliki igrači i neki stari iskusni i čak i ovi novi koji su igrali isto na dvojne licence. Tako da mi je ta sezona prijala neverovatno. Sam odigrao prvo izvanrednu sezonu, niko ne očekivao sa neki klinac od 17 godina da dođe i da počne rešeta ono. Bilo dva. I tačno ono po utakmici 20, 25, 30, 35, 30. I sada došao sam do cifre 38 u Kragovicu protiv Radničkog koji je bio favorit tog takmičenja i u kom su igrali recimo Stevanović i Lončar na dvojnu licencu koji su bili prvotimci Partizana i da kažem Ristanović i svi ti veliki igrači koji su nakon toga napravili karijere i u prvoj ligi. Ristanović je došao u Slogi igrao posle. Bravo, posle igrao u Slogi i igrao je čak i u Partizanu. Igrali smo zajedno jednu sezonu. I nakon te sezone, gde sam ja samo jednom, mislim što je i normalno, bila je ta generacija, zadnja sezona stare Jugoslavije, da ne nabravim, mislim, Željko Obradović, Saša Đorđević, Danilović Lončar, Ivo Nakić, Oliver Popović, Stragi, Stevanović, Pecarski, Marko Ivanović i mislim da je Mutavđić bio tu sezonu, jeste. I Mutavđić ono. I tako da je to, mislim, bila formen. Paspalj se vratio. Žare Paspalj se vratio i San Antonija, vidi kako ja najboljeg igrača sam za te prvi sezone. Prvi strelac lige. Prvi strelac i to onako igrao izvanredno. Tako da je tu bilo, znači prvo ušao sam pred tim, naravno, jedan novi korak napred u karijeri. To i, međutim, između treniranja, znači ja sam redovno trenirao s Partizanom, igrao i juniore, za juniore Partizana, a igrao sam i za Ušće. I nakon te sezone, znači bila je izvanredna sezona gde mi jako prijao, gde sam igrao sa iskusnim igračima, plus nekad je teže igrati tu jedinstvenu srpsku ligu nego prvu ligu, gde ono i suđenje bude ovako, onako, gostujući tereni, treba se navikavaš na nešto što će ti... A i došao im je ono Partizanov klinac, sad će oni... A i došao, da, sad ćemo pokažemo kako si igrao ovde košarka. Tako da je to, stvarno mi ja to apostrofiram u svakom
intervju i, sa, i, i u razgovoru sa bilo kim da mi je ta sezona i isto tako kad kažem da bi i današnji klinci kada vide da ne mogu da imaju minutažu, da trebaju da igraju na dvojnu licencu bilo gde ili ta, ili im znači to, znači rutina, iskustvo, pa i negde da, da počneš da daješ i poene i da kažem da, da se osjetiš kao neki vodeći igrač. E, nakon te sezone došlo je do, da kažem, velikih rotacija i u klubu, Željko je postavljen za trenera, to je i formiranje tim, i gde, da kažem, 10 igrača, došli su Vlada Dragutinović i Slaviša Koprivica iz MT, i to je i napravljanje tim od 10 igrača, pritom u Euroligi se, odnosno tada Kupu šampiona, se skidalo samo 10, nije, nije bilo 12. 12 je naše bilo takmičenje. I onda sam u razgovoru sa Željkom, ono, ovaj, izrazio želju da ja bih voleo da odem negde da odigram godinu dana da, da još uvek da još steknem neku rutinu i da, da iskustvo i tako i dogovorim se pošto je moj bivši trener iz mlađih kategorija preuzeo Kolubaru iz Lazarevca koja je bila prva B liga i bio neki projekat da je dosta igrača iz generacija Partizana otišlo bio je Preka, Preković iz moje generacije, zatim jedan Sajčić koji je bio generacija 71. Prlinčević 72. Ne živ komisirač i napravio se neki, izgledalo da to može da bude jako dobro. Međutim, neki financijski problemi, neki drugi, ono, to je trajalo samo 2 meseca. I posle 2 meseca, maltene, ja sam već u oktobru se opet vratio u Partizan i stavio, mislim, počinjem, vraćam se treninzima, naravno, ja nemam pravo igranja, ni u domaćem prvenstvu, jednostavno trenirao sam i pojavi se, ovaj, znam da mi jedan dan Sale Đorđević prišao i rekao da, eto, da sratim kod njega kući, hoće Bata sa mnom da popriča, Bata njegov Đorđević, otac, njegov otac, koji je tada ovaj, bio trener Profi Kolora. I otišao sam, naravno, obavio razgovor i on me, da kažem, ubedio da da dođem da igram i da će to biti super, ono i naravno ja sam pristao poznajući naravno i znao sam Batu ne toliko dobro pre toga zna, ovaj, ali smo se poznavali kao Saletov otac i kao trener koji je radio u staroj Jugoslaviji ostavio ovaj, neki svoj rukopis i tako da ovaj, pristao sam otišao ovaj, i međutim opet igrom slučaja posle ne znam sad više da, da se prisetim koliko je to trajalo nakon 2 meseca. Pritom se meni desi neka povreda, sećam se nekog lista nezgodna, gde maltene sam 2 do 3 nedelje bio odsutan. Ovaj, umeđu vremenu Bata se nešto sa tadašnjim vlasnikom Profi Kolora posađa ono i dođe do smene. I došao je Boško Đokić. I ovaj... I sad, kako sam ja došao sad, ono, mislim, nebitno, bio je tim da je tu je bio Topić, bio je Stojačić, da kažemo, ovaj, Matori Stojčić, otac, ovaj, bio... Željko Topalović? Bio. Ne, nije bio, još on je naknadno došao. Da, da. Doderović, sve to bili preiskusni igrači, bio jedan Rajić koji igra u Zvezdu u mlađim kategorijama, ja i Preka smo došli iz Lazareca i Preković došli, smo je. Došli i tad je bio veliki igrač Čedan Ovčić iz Zrenjanina koji je ono bio tad preiskusan i to i napravila se ekipa koja je realno trebala da bude, na kraju ispostavilo se i da je ušla upravo u B bez nikakvih problema, ali ovaj, međutim opet ja sam igrao dobro i trudio se, malte ne sam po ceo dan bio u Pančevu, ja nisam ni stanuo u Pančevu, ja sam ujutru odlazio iz kuće u 8 sati ili pola 8 do tamo do Pančevačkog mosta, vataš autobus za Pančevu, jedan trening u recimo koji je bio 9, pola 10, zatim neki je uveden treći trening, odnosno među trening od pola 2 i onaj sa, kad dolaze ovi najiskusniji, ono u 6 ili tako, ali te nisam po ceo dan. Međutim, došla, ne znam, nisam, ovaj, nešto me Boško nije, ovaj, i to je, ovaj, mirisao bez razloga, da to je, mislim da je bilo, ovaj, ona priča, eto, ja iz Partizana dolazim, ovo, ono, i nisam bio zadovoljan kako me je tretirao i bilo je to malo onako ružnijih stvari ovaj, i ja sam odlučio u jednom trenutku kada sam pukao ono, ja željan igre, mlad, ono i sve na kašičicu, ja odigram dobro, klupa i tako dalje. I onda jedan dan ja stvarno pukao ono, mislim ja sam tad imao 18 godina, tek punoletan, došao u kancelariju vlasnika i rekao onako malo oštrije da, što kaže, nije za javnost,
ja se, takva je takva stvar, ja se vraćam sutra u Partizan, ne interesuje me ništa više, ja sad ću moj klub, trenirat ću s njima. Tako ne može, ja ću da zovem, ne znam, Dragana Kećanovića u to vreme, ja sam rekao, možda zoveš Slobodana Miloševića, ja ne vredi ništa. I ja se sjećam, to je bio februar. I to mi je tako upečatljiva scena, recimo jedno jutro, dalje to sad ponedeljak, da. Ja se pojavljam. I tad je, mi smo prešli u Pionir zbog nemogućnosti više u hali sportu, a uslovi kao zbog Kupa šampiona. Međutim, opet nismo mogli da igramo, igralo se u Fela Bradi, samo se igralo protiv Knora se igrala jedna utakmica. Četvrt final. Da. I sjećam se kad sam ušao i sad svi onako, sad ovi iskusni igrači, ja onako spustio glavu kao noj. I on kaže, opet ima, ali šta bi? Ma rekao, gotovo stane više, to je to. Vratio sam se, otišao u klub, ispričao naravno i prvo Željku kao treneru, Kići kao, da kažem, malo Alfi i Omegi kluba i to, i onda je bilo ništa, mali ti ostaš ovdje, sad nema dalje, nema to dalje. Je to. I onda ispostavilo se da te sezone mi smo osvojili najvredniji trofej u istoriji, ali nisam naravno bio, ja sam bio, da kažem, bio deo tima, učestvovao sam... Dopisni član, da, ja sam učestvovao i to pa, aktivno na treninzima, gde nije bilo da sam sedeo na klupi, nego sam aktivno u 5-5 igrao, ne znam, glumio Koldebelu, Bruna Montija i tako neki iz Knora, iz koje god je trebalo, jer Željko odredi ovde petorku i plus dva iz druge petorke, onda mi ovde ono, peglamo se, tako da generalno mi to opet nešto značilo. E sad, kad se pogleda tu sezonu, maltene sam odigrao i nisam odigrao, znači maltene je bio neki međukorak. I onda je došla. Da. Upravo ta ista sezona, poziv za reprezentaciju juniorsku, širi spisak, sećam se, naši smo, u Bečeju su bili kao i uvek, sve generacije, mini pripreme i određivanje, ne znam koliko je bilo pozvano, sad slagaću te, 18, 20, ono, i u 12 sam ušao i išao sam u Poljsku. I ozbiljna generacija, to je 73, 74, Bodiroga, Tomašević, Mišković, Bolić, koji su već bili tad, igrali za Spartak i Vojvodinu prvu ligu, već su bili, da kažem, ispred nas, onako po pitanju nekog imena, pre svega. Onda bio je i Preković, bio je Mula Omerović iz Slobode Dite, sada nekoga ne zaboravim to, i stvarno ozbiljna generacija. Otišli smo u Poljsku, je bilo taj kvalifikacioni turnir za Evropsko, koje se održavalo sa slagaćete, da li u Mađarskoj, da li nešto tako. Mi smo osvojili prvo mesto, međutim onda su došle sankcije i automatski nismo mogli da igramo. A jedno, trener je bio Dejan Srzić Susla, i sećam se, pet utakmica se igralo u Poljskoj. Od 12 igrača, jedini igrač koji nije ušao ni sekund sam bio ja. I sad, nakon moje ove sezone, koja je prošla tako, dolaziš kao juniorsko, mislim, nisam ja, tad još uvek nisam ja imao neko ime da bi ja mogao pred, mislim, imao sam kvalitet i dalje, ali opet bili su tu igrači koji su kao ispred mene i to. I to je sve bilo, ali da ne uđem, recimo, Preka imao pristojnu minutažu i to, ja sam jedini od 12 igrača. I to su opet ti repovi, eto, ja, on kao bivši trener, pa Partizanovi igrači, pa ono, to je, ne, mislim, ono, i dalje opet se iste sezone mi se dva puta ista stvar vrati. I sad, stvarno, u tom trenutku, to su oni trenuci kada si maltene na nekom koraku vratio se u Beograd, ono, sa više, ono, da li ima smisla, nemaj si mi više, ono, neka osjetiš se povređen. E sad, nakon dosta godina, sad to je sve prošlo, i sad ja postoji igrač, postoji, ajde, i reprezentativac, i kapitan Partizane, i ajde, napravim, i lepu karijeru, i sve to, i kad sam sreo prvi put Suslu, prvo, ništa, ni dovede, sam rekao, Moja greska. I sad ja sam umro od smeha tada, ali kažem, jedini od 12, to malo ljudi zna, sad možda sam negdje spominjao, od 12 igrača da nije ušao sekund. Znači, bilo je tu da smo mi dobijali ono, ja kažem, ali neverovatno, zašto, kako, to ono, ali otvoreno je javno prizvaka, moja greška. To se sve dešava, znači 92. onda dolazi do apsolutne pauze.
naši klubovi, naša reprezentacija se vraća 95. na velika vrata, ali ići ćemo u reprezentaciju malo kasnije. Sada me zanima, znači konkretno klubovi Partizan, kome je zabranjeno da brani svoju titulu, nije učestvovao u Evropi naredne, čini mi se, tri sezone. Tri sezone, da. 95. 96. vi dobijate priliku da se kvalifikujete za Evroligu, znači ulazite u kvalifikacioni ciklu i sam sam zaboravio ko je bio prvo kolo, ali drugo kolo je bila Benfica. I ovaj, dosta legendarna utakmica ovaj, u Beogradu koja je završena nerešena. Dugo vremena je bila urbana legenda da je namjerno bilo nerešeno, to se zapravo i potvrdilo, Ratko Varda nam je to rekao, ali ajde ispričaj ti malo, učestvovao si u tom, u tim posljednjim napadima, ono ipak samo sedeo. Ali to... Da, ovaj, sećam se stvarno te, ne mogu da zaboravim, 95. Neki, recimo, kraj septembra ili polovina septembra. A tako, da. Da, ovaj, mi smo imali jedan pripremni period koji čak i ovaj, smo dobro odradili. U Španiji smo igrali turnire sa Realom protiv najjačih klubova i to. I meni je, ovaj, recimo, konkretno, i zaradio sam poredu, do tad ja nisam ovaj, uopšte bandažirao skoči zlob. Igrao sam bez bandaže, već uveliko, znači, pet sezona ja igram, znači, nije mi prijala. Međutim, zadesi me protiv, baš protiv Real Madrida, baš jako, mislim, teška nije bio, nisam polomio ništa, ali je bio jako, jako istegnuće, gde su popad, naravno, ligamenti neki popucali to, i gde ja, maltene, sam bio odsutan skoro tri nedelje, četiri, i non stop je bilo, pa u avionu bukne noga, pa se ono, i sve to bilo, počnem da treniram ranije i nikako da se oporavim. To je trajalo 3-4 nedelje. Maltene sam ja dočekao Benfiku bez treninga. Možda sam dva dana pre toga počeo onako jače, ono, naravno sad moram pod bandažom ili dalje, noga mi je, ono, uopšte se nije oporavila. I ta legendarna utakmica, pritom da sam odigrao jako, jako dobro, s obzirom da tri nedelje uopšte nisam imao treningi. A približi malo slušalce tu generaciju, da. Koja se to je bio Lukovski, bio je pokojni Haris. Ovako, bili su na pleju Ljuba Vidačić i Dragan Lukovski, na bekovskim pozicijama Haris Brkić, ja, bio je Čubrilo, kao kri, da kažem to, bekovski, i te sezone četvrti... Kotor. Ne, pričam za spoljnu liniju, sad bio je, dalje Vlada Petrović je bio tu, ali je tek još je bio, da kažem, mlad, ne znam ko je još bio kao četvrti, ali generalno ta, ja, Haris i Čubrilo smo tu pokrivali tu spoljnu poziciju, onda su bili Drobnjak, Koturović, Tomašević i došao je... Da, te sezone ili naga ona Miša Lazarević. Mislim da čak ni to, ali nebitno. Bili su Drobnjak, Koturović, Tomašević kao... Bio je Varda tu, mislim. Bio i Varda, koji je tad bio Varda. Je bio, eto sad ovaj, ali je i dalje bio ono, još uvek klinac, još nije dobio toliko, ono, neku minutažu, polako se borio. Ovaj, Varda, da, kao četvrti, ja sad gledam četvrti. I ovaj, i sad igramo tu utakmicu i sad bilo je gore dole, vodimo Benfica, ono, oni su neki šuteri bili, imali su jednog igrača. Carlos Ližbo. Da, koji nas je posle u Lisabonu masakrirao. Ovaj, i dolazi se do trenutka gde konkretno sad recimo rezultat, ne znam, 80-80 i mi imamo kompletno, tad je bilo 30 sekundi još uvek, ovaj napad i Lukovski je bio na parketu, ja i ne znam koji, sad akcija neka, odnosno sad kod Žeravice malo nas je pretumbo, to je bilo za nas ovaj velika promjena da iz jednog sistema da se ta, ono, sistem i Željko Bradović pre toga i ono sve da se znalo, jednom je bilo bez zvanja akcija, to je onako istračavanje, onako poluslobodno kretnje i to. I znam da sam ja jedno dva puta izlazim iz bloka i zovem Lukovskog, on okrenuo zadnjicu igraču i taba loptu na 12 metara od koša. Ja jednom, pa zovi, dolazi na 3 sekunde do kraja, to je on šutira, ne znam, 10 metara, baca neku granatu tamo i pogađa, ne znam šta da je pogodio, ošte obruč, ono. Parter. I da, i u tom trenutku ja onako van sebe, pun šprint ka njemu da ga, mislim, ono, sad, ružno zvuči, da ga davim, ono, ja kažem, sino, bacaj loptu, pa čoveče, da šutemo, da pobijemo, znaš, da dobijemo 2-3 razlike, bilo šta. I on je onako tiho, ovako se skupio i kaže, pa Minćo, kaže, nisam ja kriv,
trener mi je rekao da držim do ono i da bacimo u zadnje sekunde. I na kraju se to posle na konferenciji, Ranko je javno rekao, kad ja sam, moja greška, ja sam mislio da će da budu produžeci, pa da eventualno u produžecima dobijemo 6, 8, 5, 6, 7, i to je ta, mislim, generalno je to ovo priča. Igra se onaj stari format, znači ono na serviranje koš razlike. Da, pa dobro, to je posle se još, to se ponavljalo kad se igrao dvomeč. Jeste. To je bilo, znači nije imalo potrebe da se igra. Igra se dvomeč u kupu koraća, da, išlo na te. Išlo i bilo i to, znači može se završi nerešeno bez ono, zato što u drugoj utakmici onda se odlučuje, ono, pola koša. Primer koji ja pamtim, izvinu što te prekidam, je ako se sećaš Stragi igrao, na primer, Beobank protiv Zrinjevca. To je bio kup Saporte. Da, tamo kup Saporte, da. I ja se sećam, oni igrao, recimo, 59-59, Stragi ima 58-59, Stragi ima bacanja. Pogodi prvo, promaši drugo i Šerenac kaže, jao ne, produžeci. Međutim, završilo se 50. Da, da. Završilo se 50, da, ovi su posle dobili. Jeste. Tako da, eto, to je, mislim, ta urbana legenda koja je, ono, dobro se čuo, dobro bio i ako bi bio Varda ovde, onda je ispričao to, ali generalno sećam se, ja sam bio ono, maltene, kad se zatrčiš onako pun adrenalin, ono, i završi se nerešeno. Posle ste igrali u tadašnjem FIBA kupu Evrope, tad se još nije zvao Saporta kup, i imali ste dosta jaku grupu, Taugres, ondašnji Taugres, to je danas Baskonija, jeli? Tako je. Žalgiris, Limož, Ostende, Herclija, dosta teška grupa, niste uspeli se kvalifikujete, ali verovatno vam je dobro služilo da biste se navikli na šta liče sada evropska košarka posle te tri godine pauze. Što bi naravno, naravno. Ja, mi smo nakon, kako, kad smo ispali to, Benfica ispali, onda imaš opet predkvalifikacijonu za i bilo još jedno, Ligu Evropa, sada tu Copa Support. I igrali smo opet sa Izraelcima. Sad jedan od Hapoela ili Makabe, ali mislim da je Hapoel neki, i to mislim da su tamo blizu granice sa Sirijom. I sad nakon svega toga, ono, još uvek pod utiskom, izgubili smo ono, mi smo izgubili, ja mislim, oko 9 razlike i u Pioniru protiv njih, i onako baš bilo nelagodno, navijači, onako sve sad gubimo, oni nisu očekivali, i znam da smo se ono, kad smo krenuli na put, onako našpanovani ono, i mi damo, dobijemo Izrael 15 razlike i uđemo u grupu, i nakon toga igramo sa tim renoviranim protivnicima, koji naravno da nam je značilo. A ja kažem, koliko bi recimo i ta Benfica sigurno uz neko iskustvo ranijih sezona, te koliko zna te tri ili četiri, odnosno tri sezone koje nismo smeli da igramo, znači znam, bilo nam zabranjeno da igramo uopšte Evropsku ligu, koliko bi nam značilo. Znači, verovato ta Benfica bi na iskustvo i na neku dugogodišnje igranje u Evropi sigurno bio mačikaš. Ali eto, ispalo je to da nismo uspeli da se plasiramo. Međutim, onda kroz tu Copa Saporte nam je značilo, znači to su bili ozbiljni timovi. To je tim, recimo, Žalgirisa koji je nakon dve godine maltene u skoro nepromenjenom sastavu postao prvak Evrope. Da. Ali prvo čak i prvak Saporte, bravo, da je bilo final. Tako da je ta sezona, mislim, ono, nismo uspeli, još smo bili, da kažem, pre svega, bili smo mladi, apsolutno, ali smo bili neiskusni igranje u Evropi. I mislim da je to osnovni razlog. Možda smo i te godine možda još mogli neke stvari da ono, međutim, to se pokazalo već sledeće godine. Znači, kada je završena sezona, ne znam da li sad doćeš da još nešto pitaš za tu sezonu, rekao da se ne prebacim odmah na sledeća sezona, odnosno to te godine i legendarno nastavak toga legendarnog finale sa BFC. Da. Tako da i to utakmica ono 0-2-3-2, kada nakon te sezone došao je Muta da bude trener i mi smo sledeću odigrali izvanrednu Evroligu. A malte ne u nepromenjenom sastavu. Znači, kompletno... Sad pokušam setim, jer vam došao neko... Ne, znači, samo je došao Mišel Lazarević na poziciji četvorki. Znači, to je isto, znači, Vidačić, Lukovski, Haris, Čubrilo, ja bio je Vlada Petrović kao četvrti spoljni i bili su Tomašević, Drobnjak, Koturović i Varda. Mislim da se Dozec skidao kao... Dozec se skidao, bio tu, da, to su ulazili, hoću kažem, da, pričam više ovi igrači koji su imali neku veću minutažu. I doveden je kao
koji je imao izvanrednu sezonu prethodnu u Ivi, Šabačkoj, Miša Lazarević. Mm-hmm. Tako da je to bio kostur tima. I sad koliko smo mi, recimo, u odnosu na prošlu godinu, mi smo te godine stvarno eksplodirali, stvarno smo igrali izvanredno. Znači, mi smo ono, da ne, takvi timovi su padali u Pioniru, mi smo bili ispred Barcelone, ispred one i sad naleteli smo u nezgodnom trenutku na Olimpijakos, koji čak nije ni trebao da bude, ni trebao se kvalifikuje za play-off, trebao da bude Makabi. Ne, recimo, bio je Makabi izgubio neku neverovatnu utakmicu i zbog jednog poena, valjda, Koškoličika, je, mi smo naleteli na Olimpijakos sa prednošću domaćeg terena, play-off. Da. Znači, mi smo ovde u toku lige dobijali Kindera, Barcelonu, ne znam koji je, FS Pilsen sa Nomovskim i ono Mirsadom i taj, znači, Saridža i ekipa. Vasil Karašev. Da, Karašev i to. Tako da je to, mi smo stvarno igrali tu sezonu izvanredno, ovaj Ortez sa Rigodom, smo mi pobedili Ortez. Braća Gadu. I mi smo došli u taj play-off protiv Olimpijakosu sa prednošću domaćeg terena. Međutim, eto, oni su, izgubili smo To je bio propust tadašnje uprave, da su, sećam se da su neke karte bile u tom trenutku preskupe, da Pionir je bio ono od Buktinje, ono bilo je recimo 4000 ljudi, sećam se 4000. To je nešto što nije nije se napravila ta atmosfera koja je trebala se napraviti. Mi smo odigrali, sećam se, jedna od loših partija, ta prva. I da smo bili pod ono, međutim oni su imali Riversa, koji je David bio kao Michael Jordan u tom trenutku. I mi onda idemo u Atinu na drugu utakmicu gde je apsolutno prežaljeni. Znači, jednostavno, niko nam nije dao šanse, ono, već je to bilo, eto, ide se da sada izgubili smo tu prednost domaćih terena, ako niko nije u Atini dobio Olimpijakosa, međutim i dobijam. Znači, pola koša pod, mislim, takvim sudijski pomaganjem za stranu Olimpijaku, da je to, mislim, jedna od, neću kažem krađa, ali jednostavno to je takvo guranje bilo, međutim nije vredelo, mi smo pobedili u tom trenutku. Za dva dana se igra revanš, sećam se, to je bilo recimo utorak, četvrtak, tako nešto, gde sad ovi iz Olimpijaka nisu znali, taj Duda bio trener, znači oni nisu imali ni rezervisane karte, nisu imali rezervisane hotel, ništa, znači to se ništa nije znalo, to je odjednom nastala panika. Jer odjedno mi sad dobijamo mi domaćinstvo, ono kako, šta, kako, niko nije očekivao. I sad to je stvarno, taj Pionir je bio, ja mislim, dva sata pre početka utakmice bilo 7000, to je bila paklena. I sada to po tim, opet, to je nedostatak iskustva, što godine nismo ranije, te 3-4 godine što ne igranje u Evropi, podlegli smo pritisku, ono, i otvorili smo recimo utakmicu 10-30. Gde su oni pogađali trojke, bio je Nakić tada koji je pogađao, ono, Rivers, Sigalas. Koje, da, Sigalas i to, Fasulas i ono, gde recimo praviš taktiku da recimo Fasulas, pustiš ga da šutne sa posta, gde on nije šuter, bacanje, ono, gde on šutirao 4-4 sa posta. Hoće kažem, to je sve kad dođe. Međutim, malo po malo, mi smo došli na pola koša. I u toj nekoj egla završi mi smo izgubili od budućeg evropskog prvaka. Ali, prošetali se. Koji su se nakon nas, i to su javno i priznali, da oni nisu imali apsolutno ni jednu, znači, da kažem, polutešku utakmicu, u smislu rezultatski. Oni su glatko, do kraja, sve dobijali glatko. Znači, najteže su prošli, hoće kažem, te godine smo mi bili jako blizu Final Four. I imali smo stvarno, međutim, vratilo se to sledeće godine. Bez tebe, doduše. Da, bez mene. I pogotovo, tu mi je krivo, da. I pogotovo sa Olimpijakosom, ti pričaš o krađama, mislim, evo, različamo krađa, ali do godine su im dodavali poene čak na semaforu. Da, ono je bilo, poništeni koš i ono, nešto je bilo nešto. Da te vratim samo u tu sezonu koju su po mene obeležile dve stvari. Prva, povratak Pionira na evropsku mapu kao jedne prestižne destinacije. Ja se sećam te utakmice, recimo s Efesom, to je bio onako bio prvi veliki skalp, da kažeš, posle svih tih dešavanja. Efes, stvarno, Petar Naumovski,
Husein Bešok, Tamer Ojguć, Ufuk Saridža, današnji trener, tada čovek koji, ja ga nisam imao da je promašio strojke, ako postoji da, neki bio, snimak, bio je jeziv. Vasil Karašev, koji im igra kao samo stranac za Euroligu, čini mi se, i još se tu motaju gomile nekih ono, igrač, bio on Amerikanac Mark Pope, na primer. Bio je Pope i bio je Alston, koji je nakon toga, Alston, Derek, koji je nakon toga napravio izvanrednu karijeru u Španiji, igrao je za Barcelonu nakon toga, odnosno prvo je između ostalo ja sretnem posle u Maresi i igrao za Maresu kad mi je pobedio mene u finalu Tau Keramiku. Tako da sam ga, ali bila izvanredna ekipa. Izvanredna ekipa, osokoljena triumfom u Kupu Koraća koji je došao pre neku sezonu kad je igrao pokojni Konrad McRae i, ta, i ti neki ljudi. To je bila recimo fantastična atmosfera. Protiv Kindera, u kojoj je tada igrao, ako se ne vram, Komazec, Komazec i Bane Prelević. Bane Prelević, da. Savić, Savić, Koldebela, zatim bili su još uvek, nisu prestali oni stari njihovi... Frozin. Binelli. Binelli Carrera. Carrera, onako Carrera. Onako jaki centri, ono i ono... To čini mi se bilo relativno lagano u Pioniru. Pa to je bilo, izgledalo, mi smo i dobili 15-20 razlike, da, da, smo da, ih ono stvarno, mi smo čak i posle nakon toga jednu Barcelonu sa Sašom Đorđevićem, jednom trenutku bilo 20 razlike, što je bilo, znaš, ko su ovi Karnišova, Sale Đorđević. Da, Đorđević se sveže vratio. Se sveže vratio iz Portlanda, da je bilo. Da, da, da. Ipak utakmica koja je ostala u pamćenju navijačima i ljubiteljima košarke je dvomeč sa Splitom. Da. Koji se... da dočeramo ljudima koji se ne sećaju toga, to je bio prvi dvomeč srpskog i hrvatskog tima posle rata. Tako, da. I zbog tenzije i svega odigrao na neutralnom terenu, vi ste bili, oni su bili domaćin u Pezaru, Pezaru, vi ste bili u Solunu. U Solunu, da. I vi ste izgubili obe utakmice. Izgubili smo obe, pritom smo obe, da kažem, morali da dobijemo, čak mislim da smo bili bliže u ta utakmica u Pezaru. Znači, prvo je bila tako u toj nekoj novoj grupi, prvo je bila u Pezaru i u staroj dvorani iz Kavolinija, kažemo u budućeg kluba, eto tako ispostavilo se, da, ovaj, gde smo mi imali recimo na minut do kraja 7 razlike ili minut i po, nešto smo izgubili, čitavu utakmicu smo kontrolisali, bili bolje ovo ono, izgubili smo. Na pola koša pogotkom u zadnju se, ili dva bacanja na 15-20 sekundi, mi smo onda promašili zadnji napad. Ovaj, došla je ta utakmica u Solunu i odigrali smo jako, pre svega, to je jedna od mojih, ja to baš apostrofiram, sigurno nešto što ne mogu da zaboravim, ona, ajde, odigrao sam, da se ne spominje i samo dobre, je sigurno moja možda i najlošija utakmica u Dresu Partizana, ali ja nisam mogao da se oporavim posle toga, ja sam toliko, ona mi je u glavi, toliko sam osetio pritisak. Bio je jeziv pritisak. Da, bio je pritisak, ali sam ja osetio na sve da ja, ako ne nešto ja, no, da je to to. Izgubili smo, ja sam krivac, ne znam, za moje neke pojmove, 5-7 poena, nisam ja nešto enormno promašio šuteva i to. Međutim, ispostavilo se, ja sam dao 5, to je ta 7 poena, mi izgubili i nekako ja sam to osetio da je ono, kompletno ono, navijačko telo crno-belih je bilo samo gledalo me, niko drugi nije kriv, samo ja. I toliko sam teško podneo taj poraz da to i dan danas ga se sećam. Znači, a to je bilo znači, januar ili februar 97. Da. Znači, toga ima ono, znači, 22 godine. Solidna ekipa Split, znači, ako sećam, Kalamiza je bio play, Prkači nije igrao. No, to je ozbiljno bila, nakon toga se da, Joško Ranković je bio na playu, pa je taj neki Kalamiza, taj nam je dao dva bacanja, koji je, nije toliko kar je Vujčić. Vujčić. Da, Vujčić. Znači, on je koji je onako naprio, znači, najbolji centar bio godinama Evrolige i ono, hoću kažem, oni su u tom trenutku još uvijek bili mladi, on je bio mlad, on je protiv nas odigrao, pogotovo u Solunu, izvanredno, sećam se, ali smo mi bili, ali hoću kažem, ta utakmica došla je, mislim da je jedno 4-5 hiljada je došlo iz Beograda, naravno to bratski odnosi sa Paokom i to je bila atmosfera neverovatna, ne mogu, i da li smo ono, ja kažem i mi kao tima, ja prvi put da, mislim, nikad nisam podlegao toliko atmosferi, ono da sam, ne znam, neku odgovornost jednostavno nije išlo, ali sam, ja sećam, ja sam ono sebi tu je 2-3 dana ne izlazim iz kuće, ono, da me, tako sam ja ako izađem, pa da, ali tako sam nešto sam sebi stvorio neki pritisak, ali generalno, evo i sada potpisujem, ono je jedna od sigurno, možda u dve, ajde nije bilo puno, ali ta je možda i najlošija utakmica, a bila je velika tenzija i velika, ono, a recimo, prvu utakmicu u Pezaru sam odigao izvanredno, tačno sam dao 27 poena, recimo,
na neki manji redovno, znači sam i izvanredno uz neke visoke procente šuta. Mislim, ja sam generalno te sezone jako dobro i bio prvi strelac i to tima, ali sam odigrao, što nema, sad da porediš, odigrao sam izvanrednu utakmicu i sad bi trebalo da ovom bude još pred našim navijačima još lakše, a ja odigrao očajno. To dolazi kraj tvoje priče sa Partizanom za tada, oni su otišli na Final Four sledeće tako sezone, je. Odigrali su fantastično celu sezonu, izbacili CSKA i završili ovu polufinalu protiv Kindera, tada duplo jače Kindera sa Sašom Danilovićem. Da. Sada možemo da se vratimo ono što smo počeli, to je reprezentacija. Mi će ono, prvo što je meni zanimljivo, ti si generacija koji su bukvalno isekli juniorski staž. Znači, taman kad ti trebalo da igraš do 18, do 20 i ta neka svetska, recimo ti spominješ Zlatka Bolića koji je bio s tobom, on je recimo dočekao da igra ono ukinuto danas evropsko do 22 godine, što više ne postoje. Da, on je posle bilo, da. U Turskoj je nekad. Jest. Ali ti si u to vreme već bio seniorski reprezentativ. Ja sam već tada postao, koliko, da. Koliko je tebi značilo, mislim, koliko se to iščekivalo da nas konačno puste da igramo košarku na reprezentativnom nivou? Pa dobro, očigledno je da pre svega mi smo zemlja košarke i čekao se taj trenutak da jednostavno zeleno svetlo da možemo da igramo velika takmičenja. Znam priče iz 92. Mm-hmm. Znači, na dan kada nam je ukinuto pravo da idemo na olimpijske igre, od svih pojedinaca koji su tada bili u reprezentaciji, koliko su koliko puta sam sa Dudom Ivkovićem pričao o tome, pripreme koje su trajale 2 meseca da se igrali pripremi turniru i maltene pred polazak za olimpijsko selo i sa nekog turnira recimo u Francuskoj je javljeno da ne može se i kaže da je to neki osjećaj da to ne može da opiše ni rečima ništa. To je bilo, znači, znam te priče iz 92. Nakon toga je došla, eto, kao ukinuto ti ratovi. Ukinuto nam je domaćinstvo svetskog, mislim, i arena između ostalog počela da se gradi zbog 92. Četvrte. 94. je bilo u Kanadi, mi smo trebali 94. bravo. A Barcelona je bila 92. Tako je i počela da se gradi arena. Tako da je čekao se taj trenutak nakon, eto, prošli svi ratovi, sve ono, i kad je su ukinute sankcije, pojavila se mogućnost našeg igranja na Evropskom prvenstvu 95. A da se vratim i godinu dana, odnosno svih tih godina od 92. do 95. su organizovani oni među periodi, ono, kada se ne igraju takmičenja po prvenstvima po Evropi, kada su se igrali ili kvalifikacije ili reprezentacije, mi smo igrali te prijateljske utakmice. I to se uglavnom igralo po Grčkoj, to svi znamo da su to te utakmice koje su opet značili, i igrao se taj Akropolis kup i igrao se čak, još uvek nisu skinute sankcije, mi smo igrali taj božićni turnir u Madridu, se redovno igrao i sjećam se da sam ja uhvatio taj 94. decembar, a prethodno smo se mi ukupili isto mladi tim Jugoslavije, smo igrali isto samo prijateljske utakmice po Grčkoj, naravno. Mm-hmm. I nakon toga je Duda uveo određeni broj mladih igrača u seniorsku reprezentaciju, tako da sam ja recimo debitovao zvanično na nezvaničnom takmičenju 94. leto 94. na Akropolisu u Atini. 95. kao što si rekao, sve već bilo spremno, znači trebalo da se igra Eurobasket sa 12 ekipa. Magičnom intervencijom FIBE, to je gospodina Stankovića, došlo je do proširenja na 14 ekipa i zakazan je kvalifikacioni turnir u Bugarskoj, koji su igrali mi, Bugari, Turci, Estonija i Bosna i Hercegovina. Protiv Bosne i Hercegovine se nije igralo zbog političkih razloga. Nažalost, znam da su To je čak i pokojni Mirza je čak i pričao da su oni hteli da igraju, ali takva je direktiva bila, tako vreme. Međutim, ključna utakmica je ono protiv Bugarske, već je recimo Zoran Sretenović je pričao o tome kako je to izgledalo, kako su to tenzije bile tada. Da. Posle su je lako pobedili Tursku i Estoniju, ali to sa Bugarima je bilo baš. Jeste, bilo je baš nezgodno. Bili smo na korak, oni su igrali neku neverovatnu utakmicu, znači bili su po nekim adrenalinom, to su pogađali trojke, to se nije znalo odakle seva. I došlo se i nekako smo uspeli da dođemo u tu egal završnicu i desi se ta faul na Žaretu Paspalju,
na pola koša za Bugarsku, dva bacanja nije ovaj, ukinuto je bilo jedan za jedan. Yes, tako da, ovaj, e sad, u tom trenutku Žare je imao problem sa bacanjima i to je i prethodnu sezonu u Olimpijakosu, ovaj, je kreto, imao je, da kažem, problem i sa rukom ili šta imao. Da, neshvatljiv pad u njegovim procentima. Ovaj, procent, i onda je bilo da. Onako pristojan, ona, onako muku ono na, i na klupi, ono sad samo da pogodi prvo, ono i kad je jedno dao i to produžetak, onda smo u produžetku, ovaj, nije lagano, ali jednostavno smo povedali, međutim to je bilo onako, biti međutim, biti ne biti, ovaj, ta utakmica. Mi bi opet toga, verovatno, u tom nekom, do kraja, Bugari nisu sve dobili, ovaj, došlo bi do nekog, međutim nije, nelagodno je bilo da se odmah izgubi. A posle je to bila druga priča. Posle smo mi ovaj, došli u Atinu, to se dešava znači, pre 24 godine, negde baš u ovo vreme, manje više. Imamo izuzetno tešku utakmicu na otvaranju protiv Grka, da je otprilike cela Grčka je protiv. U stvari, prvo su za nas, pa su se onako gradualno su išli protiv nas. Dosta tenzije u tom meču. Ma da, to je prva utakmica, mislim, ono, mi smo jako, sećam se, ja loše odigrali tu utakmicu, baš i prva, uvek je prva utakmica na takmičenju je nezgodna i sve to, a oni su se napalili, željni da nas pobede ovo ono, i imali su, da kažem, dobijen meč, ono, sami su, da kažem, sebe, a i onda na našu neki kvalitet i to. Na Bodiroga ovaj, je porodio neke pojene. Da, sveću. Nešto, ovaj, i nekako smo uspeli da pobedimo. Međutim, mi smo jako malo vremena imali, ekipa se okupila krajem maja, zbog raznih prvenstva naravno se okupila, a prvenstvo, to je kvalifikacijni turnir je bio negde početkom juna. Da. Maltene, tu mi smo maltene sa vrlo malo treninga i sve to su igrane neke pripremne utakmice, ovaj, maltene bez treninga, tako da mi nismo bili toliko imali vremena da se ekipa uigra, ono, i videlo se to da još uvek nismo delovali onako kao tim. I prva utakmica, međutim, eto, nekako uspeli, što je ono jako značilo za dalji tok takmičenja. Druga utakmica je bila Litvanija, to smo pobedili mnogo lakše nego u finalu. Ono što je javnost nekako očekivala te 95. nama kao navijačima se sve činilo kao da se namešta neki ono giga super meč sa Hrvatima. Znači sve je proteklo u toj nekoj atmosferi, to će sada se desi, Litvanija je pokvarila scenariju. Da, Litvanija je pokvarila. Mi smo imali izuzetno teško polufinale sa Grčkom, opet. Da, klasika. I onda je došlo to finale ovaj, sa Litvanijom, da, gde ovaj, imao si najbolje mesto ovaj, u hali. Da, najbolje. Dakle, nisam i postojala, odnosno već me, sećam se, Duda pripremio sad kao ja tu najmlađi, ono, čak sam ja od tih najmlađih imao minutažu nekim utakmicama, recimo igrao sam u toj utakmici protiv Grčke. Ono, igrao sam, imao sam nešto 4-5 minuta, sad ne mu setim. Ovaj, i kako je utakmica, oni su, sećam se, Litvani igrali za ono i to, i u jednom trenutku dali zbog problema sa faulom, i znam da je ovaj, me doveo do zapričkog stola i rekao da prijavi izmenu, i Saša Obradović je bio tad u timu. Da. U timu, izvinjam se, na parketu. I ovaj, i prijao, i sad onako tenzija, znaš, ulaziš ono, drugo polovreme, fina, ono to, a ono grmi seva, ono sve sa svih strana. I Sale u tom napadu, znači, ona trojka iz kornera, iz kornera Sale Obradović daje, i u trenutku kada je, naravno, kao mali, vrati se ovaj, vrati se tamo na mesto. Ovaj, ali to da recimo da je Sale promašio, ili ne znam, da je bio neki prekid, ja već sam bio maltene, i onda on u trenutku samo otkaže izmenu, i ovaj, i taj, eto, to je bila šansa da uđem, ali generalno sam imao dobar pogled. I onda ovaj, slavlje prvo u Atini, onda i doček. Da. Imali ste ovaj, idealnog vodiča, čini mi se, tamo Žare Paspalj. Da, Žare bio, mislim, ljudi, to teško objasniti kolika je on legenda bio u Atini. Još to uvek. Još uvek, da, naravno, nekolika, ali u tim trenutku, znači, to, ja to poredim, ne znam, odnosno kroz neke dokumentarce, Maradona u Napolju i tako, i još neki određeni, to sad znamo fudbal i koliko je to, ali ovo Paljo Vatini, to ne može, to dok ne vidite, to je živa legenda, znači jednostavno i po meni čovek koji je doneo košarku u Atinu. Košarka koja je bila apsolutno u Solunu decenijama. I znači svi najveći uspesi su bili vezani za Aris i Pauk. Da. Čak i Rakles bio ispred i Olimpijakos i Panathinaikos, ono, pričamo 80-ih i to. I sa dolaskom Žareta 91. u Olimpijakos,
košarka se smaltene počela se seli u Atinu. I realno on treba tamo da dobije spomenik u Atini. Mislim, redak čovjek koji može da prošeta i Atinom i Pireom bez da ga neko ono... Naravno, da, iako je bilo sad to evropsko je upravo u tom trenutku je Žare potpisao sa Panathinaikos. Da. I onda je to bilo onako ozbiljno, da kažem, vređanje od strane grčkih, ono, to je, iako je to dvorana Panathinaikos, ali je bilo je podeljeno, odnosno nije bilo, tačno se videlo ko navija za Olympiakos, ko za Panathinaikos. I onda je ona legenda pesma kao nisi osvojio, onda je nastala pesma Uzasi trofe, Uzasi za trofe. Tako da je to, ja kažem, Žare je tu bio i gde god se on pojavi, to je otvoreno, mislim, to je smešno pričati. Tako da je on sve organizovao i to legenda muzika iz njegovog Mercedesa koja ima bolje ozvučenje nego bilo koja produkcijska kuća, mislim. Koliko vas je iznenadio doček ovaj kad ste se vratili? Pa niko nije apsolutno očekivao sad. Mi smo čuli da se stvara euforija, da je to bilo izlazi i posle polufinala i ono sad to dobijamo, naravno u to vreme mobilni telefoni, to ne postoje i ono samo to su fiksni telefoni iz hotela. Znali smo da je, da se stvara euforija, da će biti dočeka, ali uopšte nemamo predstave da je to u toj meri, mislim, ono kao Beatlesi. Tako da, mi smo tek pred sletanje saznali da je 20.000 ljudi na aerodromu. 15.000 ljudi na aerodromu. Mi smo tačno njih videli ono, u Beogradu si, sad mi nemamo predstave koliko je to ljudi. I sad mi na sletanje ono, vidiš masa, da vidiš ljude na piste, odnosno do piste, ono da je bilo. Ja kažem, ono, gledajući onaj film legendarni Beatles, ono kad beže preko aerodroma, preko aerodromske piste, ono da sa druge strane da izlaza i to, mi smo apsolutno tako otišli sa aerodroma. Uopšte nije trebalo je da mi uđemo na sam aerodrom, da tu bude jedna konferencija, kao što se kasnije to radilo, konferencija za štampu, sada i sada, jednostavno to moralo da se briše. I onda je bilo ono, čini mi se, ono, pratili se s automobilom. I onda, od aerodroma, od samog aerodroma, do ulaska, odnosno ne, do grada, apsolutno. Sad zamislite, kola do kola. Znači, jedna do druge kola je bilo uz autoput, gde su, ono, ljudi, porodice, deca koja na krovu automobila, ono, mislim, stvarno, da je ono, neverovatno scena, ja kažem, to nemoguće ponoviti, ja mislim, ono, ne znam, to je eventualno da budemo svetski prvaci u fudbalu, pa da se napravi neka euforija, ali nešto, ja kažem i dan danas, tolike godine su prošle, ono, ali taj osjećaj je prosto neobjašnjiv. Pobeda na evropskom prvenstvu takođe je garantovala povratak i na olimpijske igre. Po prvi put posle Seula naša košarka je bila na olimpijadi, to jest na letnjim olimpijskim igrama, to su bile 100 godina, čini mi se, jubilene, tako je. Igralo se u Atlanti. I trebalo je to da dobije Atini i to su ono, da. Manipulana što je Atlanta dobila. Nastupili smo u istom sastavu, manje više, mislim, da, bilo je par male promjene, Sretenović ne igrao, čini mi se, u Atlanti, Milenko Topić je došao kao... Da, Sretenović i Koturović nisu, ušli su Topić i Lončar. I Lončar. I tu, koliko se sećam, opet smo izbacili Grke po tradiciji. I opet otvaranje prvenstva Grčka. Da. I to je nezgodno bilo, ajde, možda ovo nisi čuo, igrali smo u 12 prepodne, je utakmica bila. Igrali smo u 12 prepodne, naravno po američkom vremenu i to, ali veče pre toga bilo otvaranje olimpijskih igara. Da. I sad šta je? Defile. Defile i to, i sećam se razgovor Željka i Dude sa igračima i sve to, i o tome da se ne ide na otvaranje olimpijskih igara, jer to će da potrebe 2-3 sata na nogama i to naravno ne bi dobro, ono, pa dok se vratiš u hotel, treba da se budi već u 8, ono, doručak neki brzi, ono, na utakmicu, u 12 prep, znači ludački termin. A sećam se, mi mlađi, ono, sad ajde u iskustvi ko je bio tu, divac i ovi, ono, sad gledaju, da ne idemo na otvaranje olimpijskih igara. A, rekao, kako sad da se ne idem? I sad, mislim, naravno, takva je bila situacija i kad pogledaš ove tačke, ali u tom trenutku, smak sveta, sad,
olimpijske igre, ovaj, sve to, izlaziš na koji stadion. Koji je zastavu, da li Milanović ili tako, sad se zaboravljam. Jo, iskreno, da... iskreno ne mogu da... Mislim da je bio neki vaterpolista, ali dobro, nije ni bitno. Da, ovaj, i sad to osjećam se mi mlađi, ono, i čak i ovi, nek među iskrecima bilo, koji nisu do sad da, ni bili, ovo je onako baš... Baš nam bilo onako krivo, ali šta ćeš, to, je, to su takvi, ovaj, takva situacija, to. Međutim, u toku noći, recimo u dva, alarm se pali i to kao, kao bomba, bombardovanje, istrčanje svi iz olimpijske zgrade u kojoj to je bilo, znači istrčavanje u dva u noći. Je bilo, upalila se sirena, mm-hmm. i to ne znaš ti u tom trenutku šta se izlazi, ono sad kako se pričalo to i dalje, terorizam, da, ta je bilo onako... Bilo je nešto, sećam nešto, se. Ali je bilo, kao nešto je desilo ono, i sećam se da sam tad ugledao ono, najvišu igračicu, košarkačicu, ono kad sam ušao u lift, mislio sam ovako kineski njune, koja je bila, aha, recimo 2.15, ona bila ono... Ono, ja kažem, nekada, ono, kad sam bio klinac, pa kad najviše, ono, razijam u Janović, pa kao, ono, ovo je bilo, kad sam ušao u lift, oko, u dva, ono, bunovni, ono, je rekao, šta je ovo, rekao. Sjeća se tog incidenta. Mi smo izašli, to je pola sata, sad bi se razbudili na kraju, kažem, koja razlika da smo bili na otvaranju, i ovo sad isto smo se onako poremetili, ono, tako da je zanimljiva priča ta pred prvo kolo. Polufinala je, ovaj, bilo sa Litvanijom. E, to smo dobili opet nešto lakše. Opet smo se mimo išli. Pa nije, nije lakše. Nije bila isto teška, jako teška utakmica. Znam da je Kutinaitis pogodio dosta. On je u prvom poluvremenu dao jedno 4 trojke, ako ne više. I to onako ga je ovaj, baš ono, išli da ovo je neke ludačke. Mi smo bila egal, čak smo i gubili. Ono, sve do kraja to je bila. I onda je recimo Zoki Savić je odigrao najbolju utakmicu u reprezentaciji. To mislim najvažnije. To. Jer nama, mi smo i postavili cilj, odnosno pre svega Željko, to nije to rečeno, naše finale je polufinale. Mm-hmm. Jel, ajde kažemo, Dream Team, ono je, ovaj, ne očekuje šta da mi možemo da, tako da, da kažemo zlatno, da srebrno nije uspeh. Nama je ulazak u finale bilo kao osvajanje titule, tako da je to ta utakmica, mi smo je doživljavali kao finale. I onda naravno došao je meč koji smo čekali još ono od Barcelone, da nam je ovaj, ukinut. To je bilo finale sa Amerikancima, finale koji počeo valjda u 2 ili 3 ujutru po našem vremenu. Neverovatan meč, držali smo se 25 minuta, poluvreme i još malo kusura. Čak mislim, i do tri, čak mislim da je 30. minut bilo 62-60 na dva razlike i onda je malo ovaj, krenulo onako sudijsko, malo onako puštanje, onako tuče. Ono što čega se ja sećam, te partije. Žarko Paspoj koji igrao jedan slabiji turnir, to je njegova bila poslednja godina, igra prvo poluvreme, nerealno. Da, znači, to je bilo... Pogađa 17 poena, pogađa ono trojku iz kornera, ja ga nisam imao, turnir nije pogodio trojku. Pogodio je jednu trojku, pogodio je, ali svaki šut je bio sa 6 metara od tabla, znači on je bez promaša dao 17 poena, 16 ili 7, 17, da, tako, 17. Da, da. I 17 je jednom trenutku, kad je se ono rekao, znam da sam samo rekao, znači, kad bi ti znao kako si ti odigrao propravo, rekao, ne mogu da ti kažem. Znači, ono je bilo, ono, najbolje njegove dane, one kad je davo po 50, e, tako da, je delovalo. Da jednostavno može da da, ono, u transu, ili on je igrao u transu. Bio je onaj mali incident, ovaj, kada je Reggie Miller došao u našoj klupi, pa je Tomašević htio da mu objasni neke stvari. Da, ne, to je bilo, tu je Kića ga gađao loptom i to je bilo, mislim da je Kića tu nešto bacio, ono, pa je došao ona lopta i onda je i Željko nešto barkliju i ono, tako da je bilo, ovaj, bilo zanimljivo. Mi smo bili u igri u suštini do Divčevog petog faula. Manje više, to je bio... Upravo, to je bila... Zoran Savić je bio malo rovit. Ne, a Zoki Savić nije igrao, ne malo rovit. On je imao teško, on je čak i pred kraj utakmice protiv Litvanije imao skočen zlob, mm-hmm. izdržao je naravno, ono, izdržao, odigrao izvanredno, da kažem, bio ubedljivo naš najbolji igrač u polufinalu i, ovaj, i onda jednostavno nije mogao da je noga je buknula, to nije imalo vremena da se oporavi, tako da smo igrali bez Zoki Savića. To i do pojave, naravno, Zoki bi tu sigurno nekoga mu pokazao snagu, da, tako da igrali smo bez njega i upravo do Divčeve koji je držao odbranu, koji se stvarno onako peglao. Divač je sa Malonom imao ono rukama. Da, da, jednostavno do njegovog je u tom trenutku su i sudije malo pustile
gas, da kažem, pustile jaču i to je bilo u 3 minute otišlo na 20 razlike. To da, su bilo to se sećam. Kontra, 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 trojka, u jednom te pogledaš 15-20, što nije bilo realno. Na kraju to je završeno 25, ali generalno utakmica koja je do 30. minuta bila na posjed. Držali smo se odlično, ja se sećam, mene je adrenalin toliko treso, ja sam posle utakmice već je bilo svanulo ovde, ja sam izašao sa mojim drugom i srednjim, mi smo hodali 3 kruga oko Ade. Znači, no, samo da bismo se ispraznili. Da. I priče, šta bi bilo, da smo onu trojku na pola, znaš da smo poveli pola koša. Đorđević je pogodio neku trojku tamo oko 50. poena, da. To smo se vratili u egal, rekao, to je to, sad. Sudija svira kraj. Nismo verovali, na kraju ona minijatura Saša Obradovića kada Stockton pruža ruku i sve ono. Ali bilo je tu svega, mi smo se vratili do duše kao pobednici. I mislim, osjećali pa, smo se. Upravo to, znači jednostavno mi smo bili, da kažem ovde, iako je balkon kao balkon stvoren 95. za pobednike, da kažemo, ali tako, mi smo se 96. vratili kao pobednici. Yes. Iako, da kažeš, drugo mesto, srebrna medalja, ali je, to je ono bilo što smo mi znali da je naše zlato je u stvari plasman u finale, odnosno utakmica protiv. I s tim da je 96. već su krenule te političke igre gde će, ko će da organe, da će to grad, da će to skupština. Mislim da je tada i Đinđić bio gradonačelnik i ono već su tad počele te političke igre i onda je bilo ispred skupštine, odnosno na 100 metara, što kada. Ali sećam se da smo bili na nekom kamionu sa nekim dugačkom prikalicom, da smo bili smešni i onda smo se tu, onda su zajedno s nama išli i odbojkaši koji su tada osvojili bronzu, da, pa je bila ova... Ivošev je s nama, koja je u stvari osvojila zlato. Ona je bila maltene drugi dan olimpijskih igara, ako ne i prvi, da je odmah bilo zlato i onda smo bili, ono, eto, imamo medalju, tako da smo tu i onda je to bilo zajedničko. Da, bio Dragutin, da. I tako da je to bilo, isto smo se vratili kao pobednici, isto je bio doček, isto je bilo, znači, apsolutno, naravno, još nije to u toj meri, u smislu, ono, pričam pre svega od aerodroma, meni je, kažem, to impozantno, taj aerodrom, pa, 95. I jeste to bilo, kad se ti popreš na balkon, pa ne vidiš kraj. To se nije bilo, znači ni levo ni desno, to je bilo ono veče i ono sve, bilo je ono, tako da i 96. je bilo, pritom, preko dana. Preko dana je bilo, isto je bilo impozantno, isto je bilo ljudi i sve to. Tako da ovo što si rekao, mi smo dočekani kao pobednici. 1997. nastavljamo sa dominacijom na evropskim prvenstvima, to je evropsko prvenstvo odigrano u Španiji, preciznije mislim da je u Barceloni. Barcelona. Da je već odigrano u Barceloni. Tu dve stvari koje su mene ostavile. Prvo da kažemo, ekipa se malo promenila. Vlade Divac nije došao. Tako je. Saša Drenović, čini mi se, bio povređen. Ne, Saša Drenović je igrao. Igrao je Saša Drenović. Igrao, on je nakon... To je 98. je bio imao... Drobnjak je zaigrao 97. Nije ni Drobnjak. Nije još. Ovako, Miroslav Radošević. Radošević je bio u timu, bravo, on je došao. Ovako, iz tima od 96. nije bio, Zoki Savić se oprostio. Igro je Savić 97, skoro sam sigurno. Ne, izvini, Zoki Savić. Nisu igrali Paspalj i Divac. Paspalj i Divac. Nikola Bulatović je ušao. Ušao je, izvini, da, Zoki Savić se 97. oprostio, da, moja greška. Ušli su, od novih su bili Mira Radošević, Bulatović, i to je to. Ja mislim da je to to. I to je to. Ne znam zašto mi Drobnjak visi u glavi. Ne, Drobnjak je 98. prvo svetsko. Prvo zvanično u reprezentaciji 98. Prva stvar, poraz od Italijana u grupama. Italija se tada profilisala, znači Grčku smo već absolvirali u tom nekom momentu. Litvan je već bila na izlazu, već su bili stariji i došla je izuzetna italijanska generacija. U to vreme Italija najbolja liga Evrope. Italijani su imali opasnu ekipu, znači to je bio Carlton Myers, je bio šuter, tako. Imali su Gregora Fučku. Fučka, De Paul, tad su ušli, stari Gentile, bili su ušli tad i ovi nakon toga što su bili Frozini, Kiki Abio. Abio bio i koji, sad... Bilo je Carlton Myers, smo rekli Fučka, da, bilo, pa evo već smo nabili 6-7, 8, da, tako da, generalno su, to je neka nova generacija koja je
posle 99. Ja sam bio šokiran kad smo izgubili od njih. Eto, ja nisam verovao da mi možemo da izgubimo opet, pošto do tog momenta mi nemamo poraz ni od koga osim od Amerikanaca. Znači 95. 96. 97. mi prvi put gubimo od Italijana. Da. I to je meni bilo šokantno. Da, kako mi možemo da izgubimo uopšte? Kako možemo da izgubimo uopšte, da, na što to liči. Ali vratili smo Italijanima u finalu, počeli smo utakmicu, sećam, 12-0. Da, bila je to... Oni nisu trešili 50. Da li su nam 49 ili 48? 61-49 je bilo final. Ali ono što se dešava te godine je konačno dolazimo do meča sa Hrvatima. Posle toliko ono iščekivanja, Hrvati koji su došli sa smenom generacija, znači nije došao niko od njihovih bitnih igrača, niko. Nije došao Rađa, nije došao Kukoč, najbitniji igrač ne mislim je bio Alanović, im je bio da, tamo. Da, mislim od tih starijih nekih i ta plejada novih mladih igrača. Rimac, ko si ti sreo? Da, Rimac, Kelečević, Kalamiza Prkačin. Tako je. I Mulo Omerović, prvi asistent tog Eurobasketa. Hrvati koji su takođe u znak jedinstva su se svi blajhali u plavo, ako se dobro sveći tako, znači svi su bili plavi protiv nas. I čuvena utakmica grupne faze, da. To je ukrštanje, jel, to je već bilo ukrštanje. To je već bilo ukrštanje. Ja ću ti reći kako se ja sećam. Mislim, prvo poluvreme mi nismo pogodili ništa. Da. I onda ja vezujem povrat, znači ušli su Bulatović i Obradović, zategli po odbrani i Topić isto odigrao dosta dobro. I onda dolazi do tih poslednjih minuta, daj mi tvoje utiske, kako ti pričeš? Pa, znaš kako, pre tu utakmicu, naravno mi apsolutni favoriti. Mega favoriti. Da, mega favoriti, mi već znači, iz godine i to opet, i te sezone, eto imali smo taj poraz u Italiji, ali opet to ide, da kažem, imamo tim. Jednostavno, a oni, stvorila se slika... apsolutni favorit. I mi jednostavno nismo to ušli u smislu psihički. Psihološki, da kažem, možda previše osetili to i da ćemo kao lagano. Ne mogu, oni su mladi, nema, što kaže, ko da nas dobije. Da. Jednostavno, mislim, pričam sad ovako, niko to nije rekao i to jednostavno, to je verovatno ona... Nismo najbolje ušli u taj meč, nismo govorili, međutim, eto, došlo je do toga. Možda i najslađe onako što su svi želeli, to je u trenutku kada oni pomisle da su nas dobili, pojavi se Saša Đorđević. Neverovatna sekvenca tu pred kraj, Slaven Rimac koji šutira za 3 poena, Saša Obradović koji igrao fantastično i tu dobija 3 poena. Dobija pravi ličnu grešku za 3 poena. Rimac, ja mogu da zamislim kako je to njemu izgledalo. On puca 3 bacanja za voćstvo i pogađa sva 3. Da, i to pazi, pogađa tako lagano, da kažem. To nije bilo kao igranje, pa kao ušla, to su 3 lagane. A to je upravo, oni nisu imali šta da izgubili. Znači, jednostavno, oni su bili prežaljeni. I to je kada ti pogađaš i šute, pogađaš i nešto opušteni si, mi smo bili pod tim nekim pritiskom da moramo, da mora se dobe. Plus, stvorila se to, prvi put, moramo sad, 95. su otišli sa postolja, sad ćemo mi da i dobijemo. I to nije bilo da samo pobedimo, nego kolika će razlika da bude. Tako da generalno oni su i jednostavno to se videlo da su opušteni i to ono što mi nismo pogađali, i onda ušlo vod uši i onda je to bilo povuci potegni. Samo zaboravio sam, njihov selektor bio Petar Skansić, čini mi se, u tom momentu. To je takođe isto bio novitet, on je sproveo tu celu smenu. Nisu dobro završili to prvenstvo, osim što je Molomerović bio prvi asistent, jer to im je najbolje što im se desilo. Posle, opet odrađivanje Grčke, mislim da je bilo polufinale, možda i najmanje dramatično od svih tih mečeva sa Grcima, i bilo Litvanija četvrtfinale. Da, Litvanija četvrtfinale, da. Isto je bilo... početak to, kada prvo probleme nije bio za tezanje, bila je čvrsta utakmica, nije bilo odmah da smo ali držiš pod kontrolom, jednostavno te sezone smo kad stvoriš neku predu, držiš to kao i protiv Italije, čitavu utakmicu vodiš od 6 do 10, od 6 do 8, od 4 nema, i nema ispod 6, nema iznad 10. Ej, dolazimo do tvog poslednjeg turnira i inače mog omiljenog turnira iz te generacije. Mnogi ljudi kažu prva Atina im je omiljena, mene je omiljena druga Atina. Mada je prva Atina naravno izuzetno bitan turnir na svim, na psihološkom, na svakom planu, bukvalno srednji prst ostatku Evrope, tu smo sad, snalazite se, košarkaške Evrope barem. Atina 98. je dosta specifičan turnir. Znači, prva stvar koju smo svi čekali je obustava rada u NBA-u, znači popularni lockout. Da. Mi znamo da Amerikanci neće doći sa NBA igrača. Mi opet, to takođe znači da mi nemamo Divca. Mi nemamo kompletnu petorku iz 97.
Da, nemamo Savića. Odnosno, izvini, iz 96. Kompletna, ne računajući Sašu Đurić koji je rovit. Hoću da kažem. Znači, on je bio, uključio se, da. Ali je bio rovit, odnosno bio povređen. On nije uopšte pripreme odradio. On je imao svoj neki program oporavka. Sad ne mogu setim dalje koleno ili zglob, šta je bilo ovo pitanje. Znači, Divac i Paspalj, sad Divac se nije oprostio, nisu igrali još, znači, 97. Savić je oprostio. Od 97. Savić se oprostio i Saša Danilović, koji je nakon sezone oba skočila zloba i imao hiruške intervencije. Da, to se. Da li oba jednom, mislim, nešto mi u glavi da su oba bila. I da je jednostavno bio. I Saša Đurić, koji isto došao povređen, koji je bio povređen i čitav, znači, jednostavno, kad pogledaš sad, čitava petorka iz 96. iz Atlante. Saša Đurić, koji se nije znalo još ni na početku priprave, da li će on uopšte uspjeti. Međutim, naravno, Željko kao veliki stručnjak i je znao da će Saleta vodi rovitog, pa što kaže, ući će u četvrtfinalu i da će četiri za redom bacanje ili dve trojke odlučiti i naravno pod uslovom da fizički bar može toliko da podnese 10 minuta, 15 ili ne znam šta. Tako da to je bila kompletno, znači, reorganizacija tima. Mi nismo otišli kao neki favoriti. Mi apsolutno nismo otišli kao favoriti. Pa sama javnost ovde, skoro sam baš spominjao to, znači mi smo bili ispraćeni sa aerodroma, znači mi smo obavili izvanredne pripreme, pre svega, mi smo bili spremni, znači to je za četiri takmičenja. Mi smo ispraćeni sa aerodroma sa, mislim, jednom televizijskom ekipom, jer to je to onako možda slučajno da je bila slobodna, i dva ili tri novinara. Grci konačno, znači, naoštreni. Da, znači, oni sve, konačno opet sve. Rusije, znači, mi jednostavno je bilo, idemo, ide se ono. I opet ponavljanje, ono, državi, znači, ono, opet Grčka. Prvo imamo opet poraz od Italije. Znači, opet ima poraz od Italije. Da, ali u trenutku kada nije bio toliko, yes, nebitno. Ja sam tu sećam, Milanko Topić je promašio. Yes. Ili smo u dvorani Mirovi prijateljskog utakmicu. Jeste. I onda svaki meč eliminacija je legenda za sebe. Da, znači, svaka ima svoju priču. Četvrt finale protiv Argentine, koja tada još uvijek nije ono što će biti, ali naznake postoje. Tu je tvoj saigrač, ako se ne vjeram, Espil, da. Koji nam je napravio čudo u tom četvrt finalu. Tu su ovi stariji, malo čini mi se, Volkovinski, Marcelo Nicola, Oberto da, koji je igrao s Konokini. Znači, to je bila basic ono five, ono. I još sa strane uvek su oni imali su onda imali su jednog isto šutera iz domaće neke lige. Bio Pepe Sanchez. Sad, mislim da je bio, on imao neku, da. Recimo Ginobili je tad bio, ali nije, imao minuta, da je bio. Ali hoću kažem, bile jako nezgodna ekipa. Znači, ja sam sa Espilom igrao, toliko znam koliki je dobar šuter i ovo ono. I utakmica stvarno ono da je bila, ono, svaka je, upravo si dobro rekao, svaka je priča za sebe, znači svaka je priča, tako da i u jednom trenutku smo mi gubili 7 ili 9 razlike od njih, drugo poluvreme, gde nije apsolutno bilo prijatno, znači stvarno je ono bilo, atmosfera u jednom trenutku da, ono, a svi znamo da je utakmica, četvrtfinale, najbitnija utakmica na svakom prvenstvu. Prvo, ili ideš kući, ili ulaziš u borbu za medalje, jer samo ulazak u polufinale, znači i da izgubiš imaš popravni, ono, tako da jednostavno to je uvek utakmica najvažnija. I desilo se to da je tako utakmica išla, da nikako nismo uspeli da se ni odlepimo, u jednom trenutku su oni pogodili neke šute, ono, i došli na 7 ili 9 razlike. E, onda smo i mi pogodili dosta bitnih i trojki, koša zategli odbranu. I Đorđević je to odigrao izuzetno. Mislim, ja sam odigrao jako do, ja sam svih 11 poena dao u drugom poluvremenu. Od toga tri trojke, gde se ni znalo, ono, ta jedna trojka je bila, sećam se da sam dao o tablu. Po 45 stepeni, 1-1 sam imao, dao tablu, ja mislim, na 7 ili 9 razlike da smanjimo na 4 ili sad slaga. Da ja, ono, ja kažem, Bog pogledao, ono, nasmeo sam se, ono, da ne bude ono kao, pa to sam i teo.
mislim da sam u tom nekom naletu ja dao još jednu sale, dao dve ili tri trojke neka bacaju ono i mi smo na kraju uspeli da, mislim, naravno uz Rebraču, Bodiroga i onega, sad da smo samo, ja kažem, u toj utakmici je recimo sale sa klupe direktno ušao, znači prvo promenjeni igru i ušao u drugom promenu. Spominješ Rebraču, ono što bi ja volao, mislim, ono što se možda je malo zaboravilo sad kod nas, jer ta generacija nekako onako malo izgubljena između one slavne Atine i između Indianapolisa, malo onako u sredini, u sandviču. Ali ono što ja volim da kažem, kada mene ljudi pitaju najbolji centar koji je igrao za reprezentaciju SRJ i Srbije, i ljudi uglavnom pomisle Vlade Divac, u redu, slaže se Vlade, ali ono što je igrao Rebrača, 97. i 98. Da, to je bilo, to je van vremena. Pogotovo 97. je već bio, znači, tu jedan od dominantnih, da kažem, ali 98. je eksplodirao, jednostavno, to ja kažem bio i, mislim, Divac je bio, uvek je i ranije i ono bio najvažniji šraf u tim, znači, on je taj koji je povezivo, on je taj koji, što kaže, ono, je smirivao dvojicu Saša, ono, da će, znači, da li će ovaj da šute, da li da, ko će da više, ono, mislim, kad pogledaš sad, mogu je onda da dođe ovdje da kaže, pa prijatelju, ja im uzimam 20-15, ja sam taj, ono, jednostavno, on je uvek bio podređen timu. I nikad nije bio u najboljoj formi, jer to, nakon NBA sezone, bude pauza, tako da on apsolutno nikad u najboljoj formi bio ovaj, na prvenstvima. Tako da, kad gledamo statistički, gledamo to što ti kažeš, apsolutno je Rebrača u tom segmentu, ono, prva, i to 98. je odigrao, to je nestvarno, on kažem. On imao par fantastičnih sezona u Benetonu. Da, i imao je par, ali to samo prvenstvo, kakva dominacija, to je i realno. Mislim, to smo i mi u timu svi znali, on je bio MVP prvenstvo. Da, inače zvanično je zvanično je Bodiroga. E sad, te se, pred, u tokom, tokom, se, tokom prvenstva ili malo pred prvenstvo je Bodiroga potpisao za Panathinaikos. Mhm. Mm. I onda se tu i malo, i vjerojatno je bilo malo i gore sad zbog toga u Atini je to da se, mislim, daleko od toga, Bodiroga bio izvanredan, naravno. Naravno, da. Ali, evo da sad od nas 12 koji smo bili napravimo, sigurno bi 10 reklo da je Rebrača morao da bude MVP. No, ja se sećam ovi prkačine igru protiv njega u Euroligi i oni su ga, mislim, dao mu je Rebrača nekih 25 i onda su ga pitali kao, šta si uradio? I on kaže, pa ja nisam ništa. Kaže, on uzme, zagradi se, okrene s onim, onaj fade eye, sa one stajne noge, ovaj, stalno je radio i, ovaj, sa niskog i sve je pogađao i kaže, prokočio, kaže, ja mogu samo ga mrzim. Da, i imao je taj ovaj, polu horog, ono jeste. Sad, ono, dede, jednostavno kad skočio, još je tad fizički ovaj, napredovao jako, bio dominantan, uvek skočan, da. Tako da je sve to bilo ovaj, i jako je napredovao ofanzivno, znači nije on nešto ima polu distancu i ono što je dobro, što kaže šutirao dobro i bacanje, ono što je bitno za svaku centra kad ti pre naravno tebi puno faulova da može da u visokom procentu da šutiraš. I onda ovaj polufinal opet Grci, opet ovaj put najnezgodniji Grci, čini mi se to je bilo ono, to sam već zapamtio sve tri utakmice eliminacije, znači četvrtfinale, polufinale, finale smo dobili tako što smo bili u kanalu u jednom momentu ono, i onda odeš, da. I onda samo, znaš ono što kažeš, samo pogledaj na semafor i opa, evo ih na pola koša jedne. Pa ne, znači, to je sad i to je neko ovaj, iskustvo i dugogodišnje izbacivanje ovaj, domaćina. mislim, sad stvarno, ono, 20.000 ljudi u Ajki, taj huk i, mislim, to navijanje, to je kao spoj Olimpijakos i Panathinaikos u jednom, to je oni za reprezentaciju. Selektor Janakis, znači da. Doveden namenski za, da. Za to. I bilo je, mislim, to je svaka, upravo to što je rekao, ovaj, svaka priča za sebe, znači četvrtfinale priča za polufinale, finale priča za sebe, ali opet polufinale smo uvek rekli, e sad, ako pobedimo imamo medalju, da. Sigurnu. Već smo znali da su Rusi pobedili Amere, ali koje smo dobili, znači već bili u grupi, ili tako? Jeste, da dobili u grupi i onda je to bilo automatski, ali sad naravno niko nije, sigurno sve imamo zlato ako pobedimo, jednostavno je bilo to, ta utakmica nam je najbitnija, ne gledamo sutra, ne gledamo... Koliko su različiti ti Grci od onih 95? Ja se sjećam, došao je par mladih, Papa Nikolaou je bio... Da, bio Papa Nikolaou. Mislim da sad od... Hristodulo mislim da nije bio Hristodulo. Nije, Rako, od 95. Iz 95. nije bilo Fasulasa, nije bilo Hristodulo, a nije bilo... Patavukas je bio neki play. Rencijas im je bio... Rencijas nije bio... Ne, bio je 98. Mislim da je bio, nije bio onaj mlađi. Ne, nije, da, 98. je bio...
Ove što nije, je igrao... Bio je jedan igrač koji je eksplodirao 95. Ne, Ikonomu je igrao 98. Da, igrao da. Je i 95. Igrao, da. Tad je on, nego, bio je jedan igrač koji je igrao za PAOK, iz, koji je protiv nas odigrao nenormalnu utakmicu. Mislim da je dao 20-25 poena. Budoris. Nije ni Budu, ne, ne, Budulis je više spon. Ne mogu da, znači, apsolutno ne mogu se setim sad. Znam, on je nakon toga uopšte nije ni igrao, igrao je još možda još godinu dana. On je protiv nas igrao 95. se eksplodirao. Znači, e, njega nije bilo, jednostavno ne mogu se setim čoveka. I bili su, znači, 98. bili su to, znači, bio je Budulis, bio Sigalas, bio Papa Nikolao, bio Redzijas, bio... puno bili su ekonomi koji još bio na pleju, sada mislim. Pokušam ja setim pleja, Pata Vuka što kažeš da. Ne, ne, nije Pata Vuka. Sad nam stade mi mozak. Nema veze. Sad, da, nema veze, ono, ali ovaj, generalno da, bila je i produžetak i sve. I ja sećam Papu Nikolao koji je nabija loptu, ono, ovaj, da, da, u više. Ekstazi. Ovaj. Da, to je jednostavno kao, dokle više. Da, da. Opet. Ali to je isto bilo, znači ovo drama, čekaš, oni da. Vode, oni počeli odlično, to se sećam. I ono, ovaj, vode i ti grizaš noge, kažeš samo u jednom momentu gledaš, semafor, opa, polo kaže. I tu smo. I nekako. Da. Ovaj... I znala se završnica i... Penal, penal završnica sale i to je to. Da, to je to. Dolazimo do tog fantastičnog finala, koji isto odigrano po principu, oni su vodili, boga mi, 15, čini mi se u jednom momentu, da li bilo nešto, bilo je mnogo za njih. Mislim da nije bilo 15, bilo isto, su poveli ono, ali sad iskreno ne mogu nekako malo imati neki blekao. Meni je sve više od 10 i 15, da, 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 da. To su, to su ali gradacije u ostav, 5-10-15. Oko desetak, desetak, 12, da je bilo. Kod nas, opet da istaknemo, došli su opet neki novi igrači, mislim da je Lukovski bio na tom prvenstvu i Vladoš Lukovski, Drobnjak, Šćepanović. Da. I to je to. Da, to je to bilo. Ove, problemi kadrovski su bili takvi kako da. Smo već pričali. S druge strane, Rusi, kojima je ovo finale, čini mi se, prvo posle 93. 94. su igrali, izvinjam se. 94. su igrali u Kanadijama. Sigurili sa Amerikancima, da. Ono Sergej Bazarević da, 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 i to. Da, da. 93. su izgubili od Nemačke finale Eurobasketa. Iz te ekipe ostaje Babkov, Sergej Babkov, čini mi se, i onda imaju opasne bekove Vasil Karašev, Igor Kudeljin, Levoruki, da. Koji je šutirao sa zemlje, sa 9 metara, da, je, rutinski. Snajperista. Snajperista, rutinski. Fantastični centar Mihajlo Mihajlov, mislim da je igrao za Real u tom momentu, ili je barem igrao posle. Za Real, upravo. Da. Te, na, pre toga, tu sezonu je igrao prethodno za Real, da. Sa Bodirogom. Da, izuzetno, ono, snažan centar, ono sve, na kraju je tragičar, ali doći da. Ćemo do toga. Utakmica počinje opet, finale, finale, oni počinju, otvaraju fantastično i onda mi krenemo da ih glođemo, glođemo i sve šta se dešava tih posljednjih 5 minuta? Pa dobro, mislim, mi smo, kažem, bili izvanredno spremni ovaj, za to prvenstvo. Znači, fizički smo bili da i mi smo tu dobili odbranu. Znači, mi smo svaku utakmicu bili, to se znalo kad se zategne, kad to se grize, to ono, ja sećam, kad sam se vratio nakon tog prvenstva, u klub, u ta u keramiku iz Karijolo trener i on je recimo pravi neku analizu sastanci kako hoću da izgleda odbrana, on stavio odbranu naše reprezentacije protiv upravo iz tog finala. Da. E, ja bih voleo ovako, znaš, ono, tako da ovaj, da jednostavno smo pre svega odbranu, to je bilo, onda je to nema da mua da prođe, jednostavno to je bilo, ako ti da poen, to mora da zasluži da ti ne znam šta je, nema lagih poena, pogotovo Željka nema nikad laganih poena, po cenu, znači bacanje, ono da ga udaviš, i jednostavno smo ono, kad je eto, došlo do toga da kad se ušlo u egal završnicu, onda smo tu bili daleko, ovaj, imali daleko iskusnije igrače, pre svega ovaj, koji u završnici nemaše. Par momenta koji se mene ističu, Milenko Topić je pogodio jako bitnu trojku negde za priključak i onda ide onaj fantomski ovaj, fantomska sekvenca u kojoj Top promašuje jedno slobodno bacanje, Rebrača kroz jednu četvoricu hvata ovaj, i vraća i da li sledeći napad bacanje njihovo, njihovo bacanje Mihajlovata i Rebrača ga spušta da. Sa obruč da, to je bilo, to je nešto što ostaje onako, eto, to su neki detalji koje ovaj da ga poklopio ono i to je nešto što ono kao što je recimo se pamti
Sašino zakucavanje Saša Danilovića, da, preko Sabonisa 95. koje ono sad i sad ovaj detalj koji je svima, kad se sete, ajde seti se jednog, to je rebrača lupa Mihajlovu, ovaj, odnosno strašno, to nije ja, ni ja banana, to je jednostavno čovjek je bio na obruči, 6-2 ruke da samo, falilo je samo sam... još da mu ostane u ruci prizemljivak, da, da, prizemljivak, ono je bilo, da. I posle toga smo rutinirali. I onda je to, da, to je ono kao moment, onaj. Tako da, generalno, ovaj, i na kraju osvojili smo. I na kraju osvojili smo, uprko se ove izdašne podršci. Tako da, i onda je, naravno, opet je taj doček bio sve fenomenalno i opet su oni znali da je, sad je to postalo rutina, sad je to postalo, i da posle četvrtfinala polufinala izlaze na ulice, mi smo već sad tad znali ovaj, kako sad, i sad to već uđe, ono, očekuješ. Sad je to već nešto, znaš da će opet da bude, svake godine to bilo, znači, 95. 96. 97. i sad došlo 98. I isto je bilo izvanredno, stvarno, ovaj, izvanredan doček isto. 98. je bila tvoj poslednji turnir u da. Reprezentaciji. Da si mogao da biraš koja ćeš četiri turnira da odigraš. Mislim da bi ciklus. Ciklus. I sada kad... Kad da smo mogli eventualno i to zlato u Atlanti, ne bi ništa... ne bi se žalio. Ne bi se žalio. Ali sada kad pogledaš, ovaj, kada ja pogledam nazad, ja sam tada imao šta, 15, 16, 17, 17 godina, neverovatno je to bilo da su mi cele godine čekali leto. Znači mi navijači... Nije postojala svetija stvar od toga da se sačeka leto, da se gledaju pripreme od nulte tačke, da se prati svaki tekst u žurnalu, u sportu, da, koliko pretočao, koliko da, da, da. Si Krđalić uništavao po kuponiku. To je strašno. Da. Ko je povraćao, ko nije. Ko je povraćao, ko da. Nije. I sve to, sve smo to znali do poslednjih ono rezova i sve to žalili smo zajedno s ljudima koji su ispadali jer smo znali da neće ići na medalju. Pratili smo sve, svaka utakmica, sve, ne. sve. Nama je to bilo zaista sve tih godina. Mislim, mnogo je značilo u psihološkom smislu, pogotovo eto ta 98. to leto, fudbal se vratio na svetsko prvenstvo. Da, 98. da. Košarka se vratila opet na svetsko prvenstvo, izgledna šansa, nema Amerikanaca, fudbala je da prolaze tako kako prolaze, košarkaši donose medalju. Bez veze, eto mislim ono ni nepunih godinu dana kasnije počinje bombardovanje, mi to tada jeli, mogli smo ajde da naslutimo da kažemo, ali nismo znali, nismo bili spremni, ali kako je vama igračima sve to značilo, šta je tebi značilo igranje za reprezentaciju tih godina? Mislim to je, mislim san svakog da kažem ono sportista, to je ono kad pričamo prvo i osnovno je znači da igraš za svoju reprezentaciju, znači to je da slušaš svoju himnu, dres, grb i sve to. Druga stvar je, jel tako, sam svako da je igranje na olimpijskim igrama. Da. Ali ajde da se vratimo to za igranje za reprezentaciju, znači to je bilo, to se nije postavljalo pitanje, mislim, to je bilo, mislim, ono, sve bi dao na svetu, jel tako, da igraš za reprezentaciju, pogotovo u tom periodu i to ne, periodu još kad imaš sreću i da osvajaš. Znači, da. Čast je igrati za reprezentaciju i igrati, pa igraš, takmičiš se, ne osvojiš medalju ili nešto, a kamoli kad dođeš u situaciju da budeš deo ne, jedne od najtrofejnijih generacija, da kažem, u istoriji. Ja kažem, čitave stare Jugoslavije, kad pogledaš u tom, znači u kontinuitetu od 4 godine se osvojilo sve, kao što smo rekli, 96. smo znali, to je nama kao zlato bilo, da. Jeste srebro koje se sija kao zlato, ali, da, da, da. Znači, dva evropska zlata, jedno svetsko zlato i olimpijsko srebro, ciklus četvrogodišnji, znači, realno... U dosta jakom periodu evropske košarke. Možda i najboljem, da, u najbolje vreme evropske košarke, pa čak i američke, mislim, sad kad se vratimo Dream Teamovi, naravno, iz onaj Dream Team 1, gde su, to je bilo onako istorijski, ono, ali... Pa dobro, da se setimo, Dream Team 2, ne, dvojka, 96. je dvojka. Ne, 94. je dvojka. Ali je to isti, mislim da on se... Nije, promenili su dosta, bile 94. Pa da, onda je dalje trojka, da, kao Dream Team 2 su ga... Ali ja mislim da je jači tim 96. je bio 94. 96. je bio Barkley, bio je Shaq, bio je David Robinson, bio je Reggie Miller, bio je... Stockton Malone. Stockton Malone, da. Bio je... Bio je domaći turnir. Onaj iz Atlante, šuter, onaj Smith. Steve Smith, bilo, da. Bio je domaći turnir. Znači, u suštini, 94. je još bilo, ono, mislim, bio je Alonzo Mourning, bio je Chris Mullin, bio je Dan Merle, na primjer, 94. ali 96. je bio domaći turnir, znači, to je, nije smjelo da bude propusta u tom turniru. Gary Payton, 96. da.
Ja sećam rukavica, kad je, da. Kad je Rebrača pokušao zakuču na Barkley, da, to potisnuo sam taj trenutak. To je loša. Tako da, mislim, igranje za to je za nama, znači sve nam je značilo, znači jednostavno tu nije bilo pitanje ni umora, ni ono, svi smo mi igrali po klubovima svojim, po inostranstvima i ono, ne. Moje prve, u stvari, prva, 95. 96. još uvijek sam bio u Partizanu i 97. Nakon toga, 98. ja sam maltene, recimo, iz sezone koja mi je trajala jako dugo, igrao sam finale sa Tau Keramikom, došli smo, ono, izgubili do finale. Željko je okupio reprezentaciju koja je već počela priprema. Ja sam se vratio u Beograd, dobio dva dana da se javim kući. Da se ih ljubiš. Da ostavim stvari da poprave. Oni odlaze već na Kopaonik. Ja i Bodiroga dolazimo privatnim kolima direktno na Kopaonik. I kreće mašina, mašinerija, jun, jul, avgust, prvenstvo se, 10. ili tako 11. sad kada je finale, ono, osvajamo, vraćamo se ovde. U tom trenutku meni dolazi iz karijera Tino da me poseti ono u toku prvenstva i kaže, mi smo krenuli 28. jula pripreme, idemo na tu i tu planinu, ovo, ono, pa ti kad to posle, ono. Znači ja završavam prvenstvo, znači ja sam vezao sve apsolutno bez odmora. Ja sam se vratio i molio menadžera, ja sam rekao po cenu da neću da se vratim u klub, da ako ne dobijem 2-3 dana čisto. Ali ta 2-3 dana, nije, ono, to su proletalo kao pola sata. I šta će, mislim, koliko nam je očio, kažem, koliko nam je, šta nam je značila reprezentacija. Nikad ja u životu nisam izašao u novine ili neki intervju, kažem, eto, ja nisam otišao na more, nisam otišao na planinu, nisam otišao ovo, nisam otišao s društvom, ono, nisam nikoga. Znači, ja sam vezao šta je reprezentacija. Hoću kažem, koliko nam je značila. Znači, ja sam vezao i ja sam vratio se posle dva dana od slavlja, ono, prijatelju, dolazi ko te plaća. Da. Znači, ja sam vezao dve pune sezone u kojima ja ne imam epizodnu ulogu. Ja sam apsolutno najvažniji i najbitniji igrač koji igra po 30 minuta i više. Igrao reprezentaciju među pripreme koje trebaju po 2,5 meseca i to. Tako da jednostavno, mislim da je to odgovor šta je meni, a i šta i nama pre svega značila reprezentacija. Za kraj ovog razgovora, mi smo ranije pričali, ja volim ono moje pitanje, ko ste bili najteži, izaberi tri najteže rivala s kojima si igrao, ti si svojevremeno si rekao Neša Ilić ovaj, u okviru srpske košarke, ali sad kad smo već prošli sve ovo evropsko, ko je na tebe ostavio najveći utisak i ono što si igrao Euroligu s Partizanom i što si igrao sad sa reprezentacijom? Ko ti je bio najteži? Pa recimo sad spomenuo sam ga, recimo u tom trenutku David Rivers je bio ono, te sezone u Partizanu moje, ne zadnje, predzadnje, kada nas je Olimpijakos izbacio, recimo on je tad bio kao Michael Jordan u tom trenutku, mislim, za evropsku košarku i to se pokazalo do kraja, je bio MVP i Final Foura, onako da se, ali nije bio, možda me, ako me pitaš da direktno konkurenta, ono, recimo nisam voleo da bili su tu ti bekači, jaki fizički, ono, tipa Sigalas iz Ufuk Sariđana, koji su Sigalas ti bili, ono... Sigalas su kad si zvali Rambo. Da, on je bio, ali on je bio razarač, znači jednostavno nije toliko talentovan bio, ali je fizičko, ono, i sad recimo, ali generalno ko je, ono, u kompletu, sad ne spominjem naše, naravno, sad kažem, Saša Danilović, neke, da kažem, ali ne računajući naše, da kažem, eto, ko je bio kompletan igrač i odbrana, Karton Majers, koji je, eto, s njim sam, ono, u Italiji sam se susretao i u reprezentaciji. I sad koga bi, sad mi pada na pamet, recimo ko je bio, Alberto Herreros je bio, recimo, igrač. Ovo da, Izrael. Alberto Herreros, on je sportski igrač, da, on je bio ekstra igrač. Onda Rigodo, recimo, dok je bio u Ortezu, pa i u Kinderu, pa i u Kinderu, naravno, pričam, ja sam ga prvo dohvatio. Ortez je nekako svake godine bio u Beogradu, malo protiv Zvezde, malo protiv Partizana, ali stalno su se... Non stop, znači, pa i moj povrat, ja sam se 2000. kad se vratio u Partizan Superligi, prvo kolo otvaranje Superlige, Ortez. Bio sam na utakmici, stigli ste ih u drugom poluvremenu. U drugom, gubili smo i to su nešto, večito je bilo, minus 14 prvo poluvreme, drugo poluvreme. I recimo, i to je jedna od utakmica koje sam osjetio pritisak, ja se vratio i sad, eto, on se sad vratio, pošto sad odmah moram ja trijez, ja, iako sam na te sezone odigrao najbolju prvi strelac Euroligije i našeg prvenstva, ali to uz visoke procente šuta, ne da sam šutirao 50 lopti, nego uz ozbiljne procente, ali prva utakmica Ortez u Pioniru. Da, i sad ja sam opet osjećao neki pritisak, nula, krompir u prvom problemu. I sad to je već, da, nije on to, da, mi smo, da, sad te priče, plaćeno, plaćeno, a on sad nije to. Pa mogao, ja u drugom sam, ali te ne dobijem, ono,
dao sam, mislim, za drugo 16 poena, sam se završen 16 ili 17 poena, ali sve u drugom danu. I mi dobijamo to, a gubili smo 14, recimo, polovreme. To se dobro sećamo. Ovaj, i opet Ortez, opet ono. Znaš ko je bio odličan nego Ortez? Ja ga pamatim, recimo, nasio na štavu, ona je i Foare, mislim da je... On je došao u tau keramiku kad sam ja otišao, on je do, njega su popisali, da, još bio komunitarac, levoruki, dobar igrač, pravi, onako... naslednik, ono, i jako je dobro igrao i nezgodan i onako sam, ono, levorukom. Izvinjam se, da spomenem, ono, Ginobili. Opa, dobro. Njega sam prvi put imao priliku, igrao je za Ređu Kalabriju. Ja sam igrao za Veronu, on je igrao za Ređu Kalabriju. Nakon te sezone on je prešao u Kinder. I onda sam posle i sa Skavolinijem imao jednu sezonu dok je on igrao, eto, recimo da kajem, možda broj 1 Ginobili, naravno on je posle napravio nevjerojatnu karijeru i ne posle, i tad je napravio, ali u NBA-u, eto da kažem, bro, ako biram prvo, ti, rekao sam tri, on, Majers i recimo Herrero, sajde ne računajući Sašu Danilovića i ne znam, Đorđe, sad tu na mojim pozicijama, ovaj, Saša Obradović recimo isto ko, kad bi rekao, ja bi rekao Danilović, Obradović i ne znam treći, ovaj, neka bude Ginobili, Majers, Herrero, recimo svake zemlje pomalo. Rivers, ti si samo ja hoću da govorim, Rivers je bio standardna rezerva Magicu Johnsonu u nekom momentu svoje karijere. On je bio ozbiljan igrač NBA, a kamoli ovo... Ali ja se sećam, on je čovjek, on uzme loptu, krene na ulaz i stigne do koša. Pa ne, jednostavno, ne. to je taka brzina, naskok na 4-5 metara, šut, levo do ulaza, to je, ne, pa mislim... Posle, evo sada, uloga u Tofašu, uzove tursko titulu. Uzove, da, ide da. Sam, ja trebao da budem njegov saigrač, ali je između moje prve i druge sezone, to je Tofaš, to je bio Repeša, bili su Rivers i Griffith. Ovaj, i trebao sam ja da dođem kao treći, i posle to... Ne, bio Repeša trener. Da, znam, ali... A onda je umesto, kad sam ja, ne, nisam odbio, nego jednostavno Kereheta izdao je odrapio neko obeštećenje, ja sam dobio recimo 4 puta bolje uslovo nego u tako namici neko ono bilo, međutim nisam mogao, imao sam dvogodišnji ugovor. Da. I umesto mene, da kajem, ja sam bio planer, je došao Rimac. Da, i Rimac je bio te dve godine kad se sve osvojilo tamo lagano, ali recimo kad evo sad da pogledaš ono kako je nastavak posle našeg Olimpijakos došao, on je recimo MVP finala bio, recimo da je ono protiv Saša Đorđevića, to je bilo ono apsolutna dominacija, recimo hoću kažem kakav je to i neverovatan igrač. Miće, dali smo ovaj dobar štimung ove predpripreme ove sad senjorske, znači gledamo ovaj pocet. Ništa osim zlata, mislim, mi sad je, bez zlata se ne vraćaj. Dali smo i noć, Miće, hvala ti što si došao, pa svi imaš nekipet. Hvala, čao.